Прости. Да. Как у тебя было жутко? Фух, добро. Чуть сковаться вам. Добро. Makice unikat, jel? Neću. Makice unikat. Da. Ugledo da stiže. Pasi. Dvije pčara sad tu. Žira bi nas u tvom krevetu. Sve je palo. Majke. Neće njega ništa napišiti. A mi je to neki naš, jeste mi naš kubolik, kupiš mu vila, da je istina. No, pački si. Ja, i to mu vila, brate, ovo je ispod. Ne znam, ne daj Bože da mu uvede haos. Znači, ne daj Bože, ja sam alergična. E, visi, pa ne daj, mislim, ne daj Bože, da ti bilo što da ti pesa nešto budi, ono, pa si čuo. Ne, ništa da brinaš. On gdje se moj drugi iz Bugarske da me hladi dok spavam. Mislim, ja sam generalno to je navikla. Zene, da je pošto, ima tamo najpresim kojeg antinatija. Tako da, ako bi ti je ono, ako bi ti bilo, malo ti dobro je tvoj na kapiju. Baš bi se potrudio, jel? Bižu to. Veram. Normalno, još ti pričam što. Sejana se prije spavanja. Šta radi? Sejana se prije spavanja. To sam, to. Ne mogu biš ideja. A ne možeš tako da ne biš? Mi smo drugari. Evo, ti ispod ćebe treba. Preko ćebe treba. Izvore, reci, šta te muči? Ništa me ne muči. Kako mogu da ti pomogne? Nema pomoći. Ne. Pomjeram ćebe da mogu da sjedim ovako. Ne muči ništa. Bogu hvala. Nisam, više sam da sam ono kocka, ono. Više sam kocka, to. Imaš i poruke? Ha? Nije nikad, jednom sam... Kocka je najveći porok. Točno. Još gore kocka ti se s ljudima. E tako, Miki! Lako noć. Mi smo drugovi. Ovo je dobra makica. Ja sam ruke hladne da bih igrao. Ne, neću da igrao hladne. Neću hladne da bih u ruke. Neću da bih igrao svara. Kad ti prosto za ruke? Jela sam. Tamo si jela pastu, jel? Da, dugo umila se. Ovo je tepoj za ruku. Igra. Isto ovo nešto se držao? Kako se ovdje najbira? Pa kako će biti ljubije pišano, jel? To, kada pa ga dole ne drži puno, kada ne da pa najbira. Ne.
i on sam odšao. Još li te šljepkice po tebi je budi? Da. Meni je cijela majica, ja znam, u kadinu ako pogledam ono druž šljavi, cijela majica. Sve sam vam ostavila trag, ja ostavim trag. Znam pa, nekao sam ja već. E što u životu, što... Da. Što na koži, što na duši. Što na koži, što na duši, što na tijelu, što na rogu. Jebo. Reći, reći. Znači, fina ti je bila žurkica. A svaki put, zbog toga nikad nisam htio da zabudim da igram ono. Iz razloga što uvijek, kad god sam uzeo tako nešto, nikada sam propuštao žurku. Kad god sam ono, i kao večeras, igrali smo, ali ajde, da pokušamo da bijemo, koju paru. Ja da, brate, propuštao žurku. Ma ti si tamo zbiljan dečak. Ubit će drugaricu kad ti uđe, caral, nema veze. Zato koristim sa svaki moment. Neće. Sigurno. S tobom? Da. Kako misliš neće? Pa ne zanima me. Ne vraćam se na stare priče. Pa tako se već govorimo. Pa dobro, svako je pravo da sumnja. Ja sam tu da ih razumirim. Moj net je već od ljubavi bilo od majke. Ali ne treba neke stvari da radiš iz inata. To najgore znaš. Ja nikad ne radim ništa iz inata. Pa kažeš sad inata tvoje već je dobro. Pa mislim, nema potrebe da stavim dve tačke, ako je stavim na tačku. Zašto? Ko to samo ide na moju štetu? U svakom smislu. Ko me neko napravo budala, mjerim drugi put, treći put, četiri put, opet. Nema potrebe. Točno. Je živo isto. Tu su baš pro. Iako on je mnogo dobar lik za druga, ovako je zanimljiv, duhovit. Tu nema greške. Ali za vezu nije. Pogotovo ne za vezu s Majom Rinkovićem. To mora da bude neko mnogo... Nikako sam. Bolje nek ne čačkaju, nego da... Da to? Bolje. Pušta je. Kako ne? Kad je uvijek da to trično se budi? Kad smo došli sa žurke, kad je uvijek trično se budi? Ništa ne čuju. Kad je to? Kad smo došli od sebi. Sada ono kad smo došli. Ne su. Što znaš? Što bi trično se budi se budi? Oglaviti je ništa. Znam, beba da mu spomenuš. Šta? Kako nas ljudi, šta ko što? Ne, tu se baš sam gledam. Uli se češka. Uli. Pomisli se onako sašta. A što će ko pomisliti?
Snima je ovo? Snima se mi sve ovo što... Ja? Ne želimo ništa. Pita je za... Ne, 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 se pušta. Sutra ću ti reći. Šta? Pa mislim, ali nisam što specijalno. Pa govori pa mi reći šta. Mhm. Okay.